Ja da, drugi ne. Što dolaze, ne, niko ne nosi ni maske, ni rukavice, ništa. Redko ko. Pa toga još i nekako. Da, ostalo ne. Pa vidite, ako ja radim u trgovini, s ovo vreme sam bila, znači, zastupljena dok je trajala korona, da moram da radim i sve to. Pa dosta ljudi ulazilo u prodavnice bez maske, o rukavicama da i ne govorim. Sada, trenutno, kad se ovo vanredno stanje ukinulo, pa mogu reći možda da 20% ljudi poštuje trenutno ulazak u prodavnice, pogotovo tržne centre, da nosi maske. Mi kao zaposleni smo dobili instrukcije koje bi trebalo da se držimo, ali primećujem da ljudi, to jest posetioci, da često dolaze bez maske, rukavice niko ne nosi, je sad da li je možda, obzirom da je prošlo već neko vreme, nekako stičem utisak da su se ljudi malo opustili, da se više ne osjećaju tako ugroženi, mi se držimo, obzirom da smo te instrukcije dobili, da bi trebalo, eto, bar mi da ulijemo poverenje i da ljudi steknu neku sigurnost da je bezbedno da dođu kod nas.